Pozdrav svima iz Chicaga. Žao mi je što nisam večeras tu sa vama, ali reći ću vam nešto o mojoj kompoziciji. Naslov kompozicije Rinnovata Folia znači nešto kao renovirano ludilo, novo ludilo ili ludilo La Folia koje se vraća na neki novi način. Forma moje kompozicije je kao neka rinovata pasakalja ili čakona i nad ležećim harmonijama slobodno se formiraju melodijske strukture. One nekada dobijaju igrački karakter ili su repetitivne, a nekada ovaj ison zastane i čuju se zamišljeni eho tonovi iz baroknih La Folia tema. Kompozicija je posvećena ansamblu Metamorphosis i večeras će doživjeti svetsku premijeru. Pozdrav!